veče, dobrodošli na kanal televizije Studentski grad. Moja večerašnja gošća je neko ko se bavi jako zanimljivom i atraktivnom profesijom. Nešto što mnogi od nas vole, ali retko ko može o tome da uspe i da bude medijski prisutan i da se pohvali mnogim angažmanima. Ona će se večeras malo bolje predstaviti kroz svoje obrazovanje, kroz svoju trenutnu profesiju. Staša Stanković, Staša, zdravo. Zdravo. Drago mi je što si ovde. I meni. Mi smo zajedno studirali sociologiju i ti si, eto, sticam okolnosti, ako si završila fakultet, otišla u neke druge vode, gde se jako dobro snalaziš. Ja bih te toliko toga pitao, malo mi je problem da sistematizujem na početku. Evo, recimo, koliko ti jako konkurenciju imaš u pozivu koju si izabrala, to je poziv koreografa u ovom trenutku kod nas u zemlji? Da. Odmah si prešao na, na ključne stvari, a to je konkurencija, odnosno kako to u kapitalističkom sistemu plesa funkcioniše tržište i ko je gde. Naravno da postoji konkurencija, postoji jako veliki broj starijih mojih kolega koje ja izuzetno poštujem, ali sada i sad već sa 30 godina mogu da kažem mlađih kolega koji se bave ovim poslom. S tim što se tiče televizijske koreografije kao takve, mislim da je nekoliko imena tu prisutno zbog toga što je to malo specifičnija forma i zbog toga što prosto ne postoji dovoljno posla za tako nešto. Tako da, s obzirom na to da nema potrebe za televizijskim koreografima toliko, zbog toga što nemamo televizijske show programe koji bi to zahtevali, toga se i ljudi koji se bave plesom ne odlučuju i ne opredeljuju za, da kažem, televizijsku koreografiju. Pa čini mi se da je to postalo tvoja specijalnost, s obzirom da si radila mnoge projekte. Jesam, radila sam mnoge projekte. Nekako pre 2-3 dana sam poslala svoj CV za Švedsku, zato što su me zvali da tamo držim plesni seminar. I mogu da kažem da sam uradila sve velike projekte koji su se, a tiču se plesa, odnosno imali su ples kao sastavni deo show programa, da sam to radila. Nekada kao glavni koreograf, nekada kao asistent koreografije, nekada kao saradnik i tako dalje, ali praktično sam nekako prošla svu tu školu, a onda ću sada da se vratim na početak tvog pitanja i da ti kažem da ja mislim da nisam specijalizovana toliko za televizijsku emisiju, zato što ono što ljudi ne znaju jeste da sam ja zapravo uspešan koreograf što se tiče savremenog i jazz plesa, ali u takmičarskom smislu. Dakle, moji sportski rezultati su možda, ajde da kažem, veći i značajniji nego što je to televizijski angažman. Da. Ali je svakako u poslednjih godinu dana i to postalo onako dosta javno, jer kada si na televiziji onda ljudi nekako znaju za tebe, a pre toga sam bila poznata u nekim užim plesnim krugovima. Upravo tako, ti si postala na neki način i TV lice, pre svega zahvaljujući projektu Tela za P, koji je bio jako gledan. Jest. Znam da si radila Pinkove zvezdice. Dalje radim. Ne znam koliko se tu slikaš, koliko se vidiš u tom projektu, ali ti pa da, zapravo obim posla je svuda isti, ali je prvi televizijski format koji se spomenuo specifičan zato što se prosto snimaju probe koje se dešavaju sa pevačima, odnosno sa kandidatima, i onda ljudi mogu da vide ko si ti zapravo. A do tada je moj posao bio vezan za to da se koreografija osmisli, postavi i ljudi gledaju tvoje delo, zapravo ne znaju ko zapravo stoji iza njega. Sada dolazimo do toga da tebi javni nastup nije stran, ti si još kao u srednjoj školi ili na početku fakulteta radila jednu jako značajnu i zanimljivu emisiju na javnom servisu koja se zvala Stepenište. Jako mi je drago što si spomenuo jedan značajan deo mog uglavnom srednjeg školovanja, zato što sam počela da radim na RTS-u u srednjoj školi kada su oni došli da snime prilog o 6. Beogradskoj gimnaziji. I tadašnjim urednicama Stepeništa sam se dopala. Oni su hteli da naprave ekipu mladih voditelja koji bi napravili jednu srednjoškolsku emisiju zbog toga što do tada nije postojala emisija takvog tipa. I ja sam praktično ta prva postava Stepeništa koja je, ajde da kažem, počela i narednih 5 godina radila tu predivnu emisiju. Mislim da u tom trenutku i nisam bila svesna prostora koji imam i šta ja sve to zanimljivo radim,
jer je nekako bilo tu sve prisutno, bilo mi je potpuno normalno da radim na televiziji i negde sam i želela uvek da, tada u srednjoj školi sam želela da budem voditelj i da vodim političke emisije, to mi je bilo zabavno. Zapravo emisije koje se bave društvenim temama, ajde da kažem, onako malo opštije. I to je jedan od razloga zašto sam upisala sociologiju. Dakle, to je neki sled okolnosti. Je li imaš utisak da si dosta naučila u nekom zanatskom, tehničkom smislu o novinarstvu i televiziji radeći emisiju Stepenište? I da li se tadašnji uslovi rada na televiziji su se razlikovali od ovih kojima si sada bila sve dok radeći nove projekte? Da. Što se tiče Stepeništa i toga šta sam ja tamo naučila, prvo RTS je, ajde da kažem, najznačajnija naša medijska kuća. Neću uopšte da ulazim u stvar gledanosti, hoću samo da kažem što se tiče sistema koji funkcioniše i opstaje, RTS je RTS. I on prosto ima neku svoju školu, način funkcionisanja i znanje koje ti tamo pruže je neprocenljivo i mislim da nigde, ni na jednoj drugoj televiziji nisam videla da stvari tako funkcionišu. Prosto na mnogo drugačijem nivou je sve to. A ono što je, ajde da kažem, za poređenje, jeste to što Stepenište, na primjer, nije bilo toliko gledana emisija, za razliku posle ovih show programa koje sam počela da radim. Sad, ti show programi koji se rade, to su instant, brze forme od sezone do sezone. Stepenište je imalo neki svoj kontinuitet. Dakle, 5 godina smo mi kao ekipa radili, razvijali se, naše teme su bile drugačije, interesovanja, razgovori, menjali smo formu emisije, ali je bilo dinamično i bili smo svi nekako vezani. Zato bili smo ekipa. A ovi svi drugi show programi koje sam radila, ajde da kažem, menjaju se ljudi, kraći je period pripreme, instant se radi sve nekako brzo, ide se od projekta do projekta, drugačije tempo. Što misliš da ti je pomoglo da te ljudi primete i da te zovu kada su tako ozbiljni angažmani u pitanju? Ti su isto vreme radila, kao što su me malo pre ispravili, dalje radiš Pinkove zvezdice i paralelno si radila TLZP, dva možda u tom trenutku najjače TV projekte. Da. Dve stvari. Mislim da je to sa jedne strane to što sam stvarno mnogo radila na svom kvalitetu. Radila sam mnogo na sebi da budem što bolji koreograf i da mogu da pariram, ajde da kažem, inostranim koreografima, pošto nisam toliki fan televizije i uopšte show programa, verovao ili ne. Više volim neke druge stvari, pozorište, na primjer, ali mi je zanimljivo. I u suštini ja sam, ajde da kažem, zadojena nekim stranim show programima, velikim koncertima i spektaklima koji se dešavaju. I nekako sam, eto, uz to poželela da i ja radim nešto tako. I to je bio moj prvi susret sa televizijom i bilo zapravo moment kada me primetila naša tada poznata koreografkinja, i sada poznata, ali Milica Cerović, koja je radila neke projekte i koje su se dopale moje koreografije, način na koji razmišljam jer su u tom trenutku bili drugačiji. I ona mi je prosto ponudila neke projekte, da radim sa njom, dala mi je šansu da se dokažem. Ali sa druge strane, mi je drago zato što mislim da je ona davala šansu mnogim mladim ljudima i koreografima i drago mi je što sam ja zapravo bila jedna od onih koja je tu šansu iskoristila na pravi način. Tako da, otkud ja ušla u programu, radila sam na sebi, dobila sam šansu i zgrabila i iskoristila. I onda već ide dalje to da se ljudi znaju, da prepoznaju, da žele baš tebe, baš ti da radiš, zato što vole tvoj stil, vole način na koji radiš i tako dalje. Kad se neko kao ti bavi umetnošću, jedna stvar mi je jako zanimljiva u vezi s tim, to je da moraš da budeš kreativan. A biti kreativan u nekom, malo pre si rekla, instant kapitalističkom sistemu mi je na neki način paradoksalno, jer ti ne možeš svakog dana da budeš kreativan, prosto nekad imaš neku blokadu ili ne možeš da osmisliš novi pokret ili celokupnu scensku tačku. Šta onda radiš? Posebno jer si radila projekte koji se emituju jednom nedeljno. Da, mislim da si sve rekao. Prvo, ja sam ljubitelj pozorišta i takmičenja zbog toga što
je moja ideja od početka do kraja i tu postoji određena sloboda koju sam kupila svojim radom. Sa druge strane, na televiziji se traži momentalno da bude nešto fenomenalno. U jako kratkom vremenskom periodu moraš da osmisliš ceo nastup, da uvežbaš plesače, da ih organizuješ, da osmisliš kostim, da dogovoriš sve kako će da izgleda. Dakle, ne brineš samo o konkretnim koracima koji će se desiti na bini, već i kako će to neko da slika, kako će svetlo biti, kakvi će biti led ekrani, ko će odakle da siđe, šta će da se dešava na sceni. I mislim da je, s obzirom na to da si već rekao da ne možeš da budeš kreativan sve vreme, onda tu dolazi do izražaja ko je kakav zanatlija, to jest koliko zanatski poznaje dobro televizijsku koreografiju i može da se oslanje na svoje prethodno znanje, na neke svoje prethodne ideje, pogotovo ukoliko te ne inspiriše pesma. Jer je to najteže kada dobiješ neku pesmu koja ni na jednom nivou te ne dira, niti te zanima da radiš bilo šta na tu pesmu. I onda moraš da napraviš koreografiju i da izvučeš iz sebe neku fantastičnu ideju zbog toga što taj pevač koji je na sceni, koji peva tu koreografiju, prosto zaslužuje od tebe najbolje što možeš da mu ponudiš, najbolju ideju. Na koju konkretnu koreografiju iz TLZP si najponosnija? Ovako, na jedno sam posebno ponosna. To nije koreografija, to je bio scenski nastup. To je Prodigy, kada su Neša i Daniel bili Prodigy. Moja osnovna ideja je bila da se prosto sruši ceo studio. Naravno, produkcija nije dozvolila da se sruši ceo studio, ali su mi dali da se tako dese neke stvari kao što su razbijanje televizora, onaj kabel koji je visio, da padaju neke kocke i tako dalje. Da dobijemo neki prividan zemljotres zbog toga što su, mislim, prosto njihovi koncerti takvi. A što se tiče koreografije, kao koreografije, nešto, kako kažem, na televiziji je ono što radim drugačije. Ne vidi se zapravo umeće i veština koje ja imam što se tiče, ajde kažem, same koreografije. Više je stvar u tome koliko ćeš da napraviš nešto da scenski dobro izgleda i da se slika, i to sam naučila baš na tom projektu koji sam radila, to lice zvuči poznato, da prosto nije koreografija najvažniji deo koji se dešava na sceni, već to kako ćeš ti da predstaviš nekog pevača, kako ćeš da radiš sa njim, kako će svetlo bude, da li ćeš da budeš tačan u atmosferi. Eto, mislim da je, slažem se sa svojim koleginicama, pošto pričamo često o tome, najvažnije je da televizijska koreografija bude tačna i da je gledalac koji to gleda razume i da prosto oseti. Da, i pretpostavljam da bude primeren onome ko treba to da iznese, jer nisu svi podjednako fizički spremni, imaju drugačiji senzibilitet. Tako da. Jeste. Moraš mnogo stvari da uneseš u kalkulaciju da bi dobio dobar proizvod na kraju. I zato je Što si duže na sceni i što više imaš prilike da radiš, trebalo bi i da si bolji koreograf. A mislim da je kod nas problem što ljudi dozvoljavaju da ih na neki način pregazi vreme. Eto, mislim i da je zato moja želja u budućnosti da nekako što više ostanem u koraku sa vremenom što se tiče koreografije. A da li si nekada bila razočarana i da li je to tvoja odgovornost? Mislim, pretpostavljam da nije, da tvoja odgovornost ostaje na probama u plesnoj sali onda kada vežbate, ali ako neko izađe u live i to ne bude tako ili ne bude dobro. Jesam, naravno da sam bila razočarana, naravno da sam bila i besna, naravno da sam imala različite osjećanje, pogotovo kada pričamo o tom projektu, jer da bi ti imao dobar nastup, ti moraš da imaš dobar tim. Prosto tim je sve. Moraš da se osloniš na ljude sa kojima radiš da bi to ispalo na kraju sve kako treba. Tako da bilo je od emocija gde sam ja presrećna kako je nešto ispalo do toga da prosto ne želim da iko ikada zna da sam ja to radila i da sam bila deo svega toga. Jer nekad različiti faktori te razočaraju. Nekada taj pevač koji je izašao, vidiš da se nije potrudio ili, ne znam, je majstor svetra pogrešno nešto uradio ili neko pogrešno slikao, nešto se desi. Da. Zato su probe majka. Što više probi imaš, to ti je prosto bolja tačka, zato što su svi sigurni. A sa druge strane, ti moraš da platiš sve te probe i sve te ljude. Da.
Zato ovi sad današnji show programi imaju minimalan broj proba. Da. Sada sam se setio da sam ja prvi put čuo za Dance Factory, jako mi je bitno da spomenemo Dance Factory, jer to je tvoja na neki način i lična karta, ono da kažem, ti si to osmislila i to je tvoja plesna grupa, ako mogu tako da kažem. Sa svojom najboljom prijateljicom, Natešom Gvozdenovicom, pre 7 godina, osnovala plesni klub Dance Factory. Da. I to je meni kada sam intervjuju sa Bojanu Vunturišević, bivšu pevačicu, da mi na pod spomenula, jer ti si radila koreografiju za spot Barakuda. Da, opet sa svojom koleginicom Natašom. Da. Da, i to je onako, čini mi se, jedan spot u videografiji benda Svi na pod koji baš odskače, koji je potpuno u nekom disko manijeru. Jeste, ali to odskače zbog reditelja, koji je, ajde da kažem, moj veliki prijatelj, moj omiljeni reditelj Ivan Stojiljković, a nije današnji dečko, sa kojim ima dete, ne znam sad kako bi to rekla. I da, to mi je jedno predivno iskustvo, zato što je taj spot na snimanju imao toliko pozitivne i divne energije, prvenstveno zbog Bojane, drugo zbog ljudi, treće zato što je Ivan fantastičan reditelj, on tačno zna kako da napravi dobru atmosferu na snimanju. Ali negde ljudi, uvijek ih zanimaju ti komercijalni TV projekti, ono što je u nekom trenutku boom i što prate svi mediji, a to između ostalog i taj Eurosong. Meni lično jako smeta što danas svi mogu sve da komentarišu bez identiteta, niti znamo ko su, gde su, kako izgledaju. I negde smo skloni tome da ne volimo nešto što je naše i da mu uvijek nađemo gomilu mana. I ti si na neki način bila na udaru kao deo tima koji je iznao ceo taj nastup na Eurosongu. Kako si se ti intimno osjećala u tom finalu kada Sanje nikako nisu dolazili poeni? Aha. Evo ovako. Počet ću od toga da mi je, ajde da kažem, ovo bio možda najveći projekat na kom sam radila, zbog toga što je Eurosong ipak najozbiljnije muzičko takmičenje. Ali pored toga što je muzičko takmičenje i pre svega muzičko takmičenje, to je i prosto, ajde da kažem, scenska stvar. Dakle, dešava se nešto na sceni, ne izađeš samo i ne pevaš. I ja sam sa rediteljem, sa urednicom zabavnog programa bila i našim šefom delegacije bila deo tima koji je osmislio ceo taj nastup. I kao i sve što se dešava kao i svaki projekat koji se dešava od ideje do realizacije, dug je put i zaista je trnovit zbog toga što je jako teško dobiti i biti, ajde da kažem, kreativan do kraja, s obzirom na to da mi nemamo budžete kao što imaju neke velike svetske sile. Jel? I to se zaista tamo oseti kada ti odeš na Eurosong, prosto osetiš tu ekonomsku razliku između delegacije. U nekom smislu. Nije da je to meni predstavljalo problem ili da sam osetila se lošije, samo konstatujem da je to tako. A sa druge strane je tim koji je bio na sceni fantastičan i mlad i mi smo se predivno proveli. Mi smo iskoristili Eurosong da toliko naučimo, da se predstavimo najbolje što možemo i da se provedemo, da nam to bude jedno od najlepših uspomena. E sad, što se tiče samog Sanjinog nastupa i to kako je sve teklo, mnogi ljudi stalno pričaju o politici, o lobiranju, o nekim drugim stvarima. Ja pokušavam da me oni ne uvuku u tu priču, jer ja zaista nemam šta da kažem na tu temu. Ja sam neko ko smatra da to o tome ne treba da se komentariše, zato što je to, ajde da kažem, stvar takmičenja javnih servisa. I da politika kao takva i lobiranje postoji svuda. Sanja imala predivnu pesmu, po mom mišljenju. Ostavila je odličan utisak. Što se tiče poena i toga ko je kako glasao,
ja ne mogu zaista da uđem u to, jer ne želim da pričam o nečemu o čemu nisam obrazovana, a to je prosto, ajde kažem, muzičko. Pričam na nivou, ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa. Meni se Sanja dopala kao osoba zbog toga što je bila drugačija, prirodna, otvorena, spontana, ne znam, sve neke, ajde da kažem, osobine koje nisam primećivala kod poznatih ličnosti sa kojima sam do sad radila. A možda baš i zbog toga što je ona neko novo lice. Drugo, njen glas je stvarno van serijski glas. To šta sve ona može da otpeva i kako može da otpeva je fascinantno. Ja jedva čekam da se ona nekako predstavi publici, da se taj njen talent vidi u punom smislu te reči. I zato sam i njoj rekla kad smo bili tamo, nisam toliko pažnju obraćala na rezultat, više sam je rekla, eto, koliko bih ja voljela da tebe primeti neki producent, neki kompozitor i da ti ovaj napiše neku fantastičnu pesmu koja će ovaj da ti otvori granice Srbije, pošto je ovo ipak jedna mala zemlja. Mislim da je taj nastup zaista bio besprekoran i da je neki način bio u raskoraku sa povratnim informacijama koje smo dobili posle tokom glasanja. Zbog toga sam ih to pitanje i postavio, jer čini mi se da su svi negde bili ne razočarani, već začuđeni, jer stvarno smo se pokazali najbolje moguće. Ja sam iskreno mislila da je to pesma koja će se pre dopasti stručnom žiriju nego ovaj, ajde kažem, široj publici. I svako ima neku svoju teoriju o tome zašto Sanja nije bolje prošla na tom Eurosongu, ali meni je samo važno bilo da ona dobro prezentuje sebe i da ja odem tamo, da naučim nešto, da vidim kako taj sistem funkcioniše i da razmislim da li sledeći put želim da budem deo tako nečega, jer prosto u bilo koji sistem u koji uđeš, ti si ograničen i radiš onako kako neko koji je iznad tebe kaže. I zato sam posle svih ovih projekata koje sam radila dodatno i još više počela da volim svoj plesni klub i svoju slobodu koju sam stekla u njemu. Jasno. Ja sam negde za kraj htjela da te pitam da li je to... Ovo već je kraj. Ne, bit će, recimo, još dva pitanja. Da li je to tvoja baza i da li bez obzira kada ne bi postojali svi ti TV projekte koji su joj donali popularnost i komercijalni uspeh, da li ti tu negde zaista pronalaziš svoju buduću profesiju, ono što želiš da radiš, ili možda s obzirom da si sociolog, što je dosta onako široko obrazovanje, vidiš sebe u nekoj drugoj sferi rada nekada? Jeste, pa ja obožavam sociologiju kao nauku i nikad je ne bih studirala sa tolikom strašću da je ne volim. Međutim, u jednom trenutku u mom životu se desio taj raskorak i ja sam otišla na potpuno drugu stranu. I dalje je sociologija moja strast, ali mislim da je koreografija nekako moje životno opredeljenje kao i ples. I želim samo da budem bolja u tome, da dostignem neke stvari koje drugi nisu dostigli i da cijela plesna scena Srbije prosto bude bolja i otvorenija. Da li koreografija ima, kako da se izrazim, psihoterapeutski efekat na ljude koji plešu, katarzičan? I da li recimo... Može da ima. Ali opet se zavisi kakav tip koreografije. Postoje ljudi koji dolaze da plešu zato što je njima ples oslobađanje, postoje oni koji želi da se takmiče, postoje oni kojima je to primarno zanimanje. Mislim da je ples dovoljno širok da svako može da pronađe neki segment i da napravi sebi kako mu odgovara, ako je dovoljno pametan. Da tačno može od plesa da uzme ono što mu treba. A koliko u samoj koreografiji postoji improvizacija ili je to onako tačno praćenje pokreta koji ti je dao koreograf? I to sve zavisi od toga šta ja želim, šta zamislim kako treba da izgleda. Ima da, evo, priznaću javno, ta improvizacija me nekoliko puta spasila. Pošto ne možeš da stigneš sve
taj, tu količinu posla ne možeš da stigneš sa plesačima koji nisu, ajde kažem, stalno zaposleni, već imaju određen broj sati koji mogu da provede u sali na probi. I onda je, onda su različite improvizacije padale. kako bi se nastupi spašavali. Da, a koji žanr muzike tebi najviše odgovara? Za koji ti je najinspirativniji za osmišljavanje? Pa ne znam, nekako je se spontano desilo to da sam ja dobila neke, ajde da kažem, balade i, ajde da kažem, taj savremeni pokret da se vezao za mene. Međutim, ja se jako opirem da budem jednostrani koreograf. Da, okej, okay, da ti imaš neku svoju užu specijalnost, ali ti prosto moraš da, da znaš da napraviš i dobru jazz koreografiju, dobru lyrical jazz koreografiju i dobru funky koreografiju i da prilagodiš neki hip-hop. Da prosto budeš otvoren za sve to. Objasnim koliko beskonačan broj sati sam ja provela u studiju, što u svom plesnom klubu, što po hladnim studijima u Ugrinovcima i Šimanovcima. Nekada je to vreme otišlo uzalud, nekada je bilo produktivno, ali to su sati i sati posvećenosti samo poslu, minimalno spavanje oko 4-5 sati i to jeste sada postao stil života, ali pogrešan. Dakle, ja bih voljela da u sledećoj sezoni budem pametnija, da pametnije organizujem svoje vreme, da nekad odbijem neki projekat, bez obzira što je veliki. Kao otvaranje evropskog prvenstva u fudbalu. Moramo to raditi. Znači, sve, moj odgovor i moja želja da uradim sve je sada došla do, ajde kažem, jedne granice gde će sad biti pitanje da li će to sve što sam izgradila da mi se sruši na glavu. Jer je toliko kompleksno i veliko. Dakle, mi imamo preko 500 članova, toliko koreografija, toliko projekata sa seniorima, sa najmlađima. Toliko smo traženi baš sada zato što smo, ajde da kažem, najpopularniji. I ja iz neke želje da, eto, da se sve to tako dešava, sam sebe zapravo i sebe i svoje najbliže saradnike stavila u poziciju da niko od njih nije imao slobodan dan već nekoliko meseci. Znači, od nove godine i pre toga, naravno, od sredine avgusta se radilo po 12 sati. To je loše, ali ispravit ću. Ali kada si u komunikaciji sa ljudima koji su tvoje generacije, koji su, da kažem, negde studirali isto vreme, kada i ti takođe se posle snalazili na tržištu rada, koliko se tu negde na odnosu na njih osjećaš ostvareno, superiorno, s obzirom da zaista živiš svoj san, a tiče se umetnosti, ne tiče se... To je tačno, ja stvarno... Živim ono što sam od ove htela i uspela sam u tome i pre nego što sam mislila da ću uspeti, iako sam vrlo imala isplanirano kako i šta ja to želim da ostvarim. I što se tiče položaja mojih vršnjaka u ovom sistemu, mislim da je dovoljno to što ću reći da ja nisam pristalica kapitalističkog sistema, da bez obzira na to se u njemu dobro snalazim, zato što prosto nisam Robinson Crusoe, ali ću se i borim se da se te stvari zauvek promene, zato što mislim da ljudi ne mogu da ostvare svoj pun potencijal u svemu tome, mislim upravo da ih ova mašina gazi i mislim da nas odvlači od onoga što najviše volimo. Bez obzira, čak i kad je rad koji oslobađa. Znaš ono kad kažu, kada je tvoj posao ono što voliš, to je kao i da ne radiš. E pa ja se tako osjećam, ali sada kada uđeš u tu mašinu i kada krene da jede svoje tvoje slobodne sekunde, onda shvatiš šta zapravo znači
biti radnik u kapitalizmu. Hvala ti zaista na gostovanju i bit će prilike da se vidimo ponovo. Hvala tebi što si me pozvao, iznenadio si me prijatno, pre svega zato što smo kolegi i drago mi je što si ispratio ovo što sam ja uradila i što si mi dao priliku da malo popričam s tobom o tome. Hvala ti, bilo mi zadovoljstvo. Hvala svima vama koji ste nas večeras gledali. Vidimo se ponovo sledećeg utorka sa, nadam se, nekom približno zanimljivom pričom.